anahronizmom na ova igra reči. Toliko je obolelih od korone, čak je i COVID pozitivan. Želja mi je da nemam samo jednu želju. Drugo ime za ginekologa, Ica Majstor. Biće dobrodošlice patrijarhu Porfiriju u Crnoj Gori, bio je molotovljev koktel. Ulazak zebre u zoološki vrt srušio je i poslednu iluziju kod ostalih životinja da nisu u zatvoru, odnosno da nisu u zatvoru. Brzu hranu može da sustigne jedino galopirajući kancer. Stolica govori od čega neko boluje, a Boga mi i fotelja.